A dobroveče je evo danas upućeno iz Rume. Nije baš raspevano ovde kod nas kao u Beogradu na Beer Festu i kao što smo slušali do sada, ali nije raspoloženje ni mnogo lošije ovde. Inače, Ruma je naš domaćin večeras i užurbana je i u ovom letnjem raspoloženju. Pored mene je predsjednik opštine Ruma, gospodin Goran Vuković. Dobroveče prvo vama. Dobroveče. Evo, upravo malo kratko našim ljudima, dok ste još uvek u ovom raspoloženju Beer Festa, da kažete čime to Ruma može da se pohvali kada je leto u pitanju? Ruma celog leta, praktično svake večer imamo nešto slično Beer Festu, odnosno neka događanja, kulturna, muzička, sportska, tako da nije Ruma ovog leta daleko od onog što se večeras dešava u Beogradu. Naprotiv, pokušavamo da našim sugrađanima koji su odlučili da deo svog godišnjeg odmora provedu u svom gradu omogućimo neke kulturne i sportski sadržaje. Pa ja sam čula da to ima zaista zanimljivih festivala, tamburaški, folkloraški, zatim horovi. Možemo reći možemo reći da je Ruma zaista grad festivala. Imamo takmičenje velikih tamburaških orkestara gde recimo 10 najboljih orkestara u Srbiji, odnosno Vojvodini, 3 orkestra su iz Rume i otprilike među tih 10 orkestara oni redovno učestvuju i osvajaju zaista zavidna mesta. Zatim imamo ono čime Ruma može da se ponosi, a to je Trema Fest, odnosno festival amaterskih pozorišta, gde je organizator Rumsko amatersko pozorište, jedna zaista kvalitetna trupa entuzijasta koji sa malo sredstava zaista puno učine. Zatim takmičenje horova, takmičenje folklora, tako da Ruma tokom godine ima zaista puno tih sadržaja kulturnih. Sljedećeg vikenda je gitarijada. Jeste. To nije loše najaviti. Odnosno, ne sledećeg, nego onog tamo 26. i 7. to je takmičenje pre svega lokalnih i iz okolnih mesta grupa, gde će biti i Blaža gost na završnoj večeri, gde će žiri izabrati najbolje i mislim da je to zaista pre svega za mlade sastave, za one koji počinju da se bave muzikom, zaista prilika da se promovišu i da pokažu koliko su dostigli u onom čime se bave. Evo, mi smo na početku predstavili malo turističke i zabavne potencijale Rume, kao što i red, s obzirom da je Ruma naš domaćin večeras. A zašto smo mi ovde? Govorimo o projektu Upoznaj državu Srbiju. Projekat je pokrenula Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj u saradnji sa Ministarstvom za dijasporu, zatim Fondacijom prestolonaslednika Aleksandra II za obrazovanje, Telenorom i organizacijom srpskih studenta u inostranstvu. I pored mene je koordinator ovog projekta Danijela Dodik. Dobroveče i vama. Dobroveče. I evo da kratko naše slušalce upoznamo koliko je to studenta trenutno ovde u Srbiji i naravno kojim povodom i gde. Znači, projekat Upoznaj državu u Srbiju je pokrenut već prošle godine od strane Ministarstva vere i dijaspore u saradnji sa organizacijom srpskih studenta u inostranstvu. U okviru tog projekta studenti su obavljali prakse u ministarstvima Vlade Republike Srbije. Na osnovu pozitivnih iskustva prošlogodišnjih učesnika, NALED ili Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj odlučio da se priključi ove godine projektu, ali sa novom idejom. Naime, praksa će se obavljati u državnim institucijama, ali na lokalnom nivou. U ovom projektu imamo 18 lokalnih samouprava koje će ugostiti naše studente ovog leta u toku dvonedeljne prakse. Ruma je jedna od učesnica, ali pored Rume imamo gradove Vranje, Kragujevac, Pančevo, Požarevac, Sombor, Čačak i opštine Apatin, Veliko Gradište, Vrnjačka Banja, Zemun, Inđija, Negotin, Novi Bečej, Paraćin, Sokobanja, Ćuprija i Jug. Konkurs je pokrenut već 15. juna i bilo je veliki... Možda još da kažemo koji studenti i od kojih zemalja će biti ovdje? Da, imamo zvanično 19 studenta u projektu. Studenti nam dolaze stvarno iz raznih krajeva sveta, Sjedinjenih država, Kanade, Italije, Francuske, Nemačke,
Slovačke i iz regiona Makedonije. Bravo. Eto, o tome ćemo govoriti u narednih sat vremena, znači ostaćemo dosledni ovoj dobroj atmosferi i mladim ljudima, a ekipa u studiju i na terenu: Miša Milanov, Aleksandar Bojović, producent Zoran Marković, muzički urednik Dragan Dimić, urednik i voditelj emisije Dragana Živojnović, vam još jednom žele dobroveče i lepih sat vremena narednih. Pored mene i dalje predsjednik opštine Ruma, gospodin Goran Vuković. I evo pričamo o projektu Upoznaj državu Srbiju. Otkuda vi u ovom projektu, zapravo odakle Ruma u ovom projektu? Ruma je pre svega sa Naledom dobar partner i
pretpostavljam da je i njihova preporuka bila da Roma dobije tu privilegiju i bude domaćin jednom od studenta iz ovog projekta, tako da smo evo izabrani i naše zadovoljstvo da u tome učestvujemo. Mislim da je projekat zaista na način kako je ove godine organizovan prava stvar. Prethodne godine ili prethodnih godina studenti su odlazili da taj deo prakse obave u republičkim, odnosno državnim organima. Ovoga puta su se odlučili za lokalne samouprave i mislim da je to pun pogodak, jer praktično najveći deo problema sa kojim se naša zemlja suočava i naše stanovništvo rešava se upravo na lokalu, i mislim da ovi mladi ljudi koji su nam ove 2 nedelje gosti će zaista biti u prilici da na pravi način spoznaju koji su to problemi s kojima se u ovom trenutku Srbija suočava i da pokušaju da zajedno sa nama pronađu neki način za rešavanje bar dela tih problema. Mislite da će biti nekih konkretnih rezultata što se tiče i studenta, a naravno i opština u kojima i gradova u kojima će biti? Mislim da je korist u svakom slučaju obostrana. Studenti će imati priliku da se zaista na licu mesta upoznaju sa onim što danas Srbija jeste, sa životom lokalnih samouprava i sa najvećim problemima lokalnih samouprava, sa pokušajima da se ti problemi prevaziđu i reše, i delom će u tome učestvovati bar prema onim programima koje smo pripremili za njihov boravak u našim sredinama. Ovo je emisija namenjena našim ljudima koji žive van matice i obično im se stalno i uglavnom se predočavaju projekti za razna ulaganja. Što se tiče Rume, ima li konkretnih projekata i potencijala kada je naša dijaspora u pitanju? Ja često kažem da je Ruma opština neiskorišćenih potencijala. Zaista, sama činjenica da bi trebalo da bude zaista idealno za život i za boravak, Ruma jeste to. Ruma se nalazi zaista na 50 km od Beograda, na raskrsnici značajnih putnih pravaca, uz prugu, blizina aerodroma, i u ovom trenutku ono što Rumu zaista čini prestižnom sredinom za investiranje, to je posjedovanje nekih 300 hektara građevinskog zemljišta koje je praktično u posjedu opštine, gde možemo sa investitorima dogovarati o uslovima pod kojima će ulagati, a ti uslovi će praktično uvek biti onakvi kakve investitori očekuju, kakve zahtevaju. Ima li možda već konkretnih primjera? Pa ima zaista, pogotovo u zadnjih nekoliko meseci, kako smo praktično završili sa planskom i projektnom dokumentacijom, kako smo infrastrukturu uradili u tim našim industrijskim zonama, zaista interes je veliki, međutim za sad ne možemo se pohvaliti velikim brojem realizovanih investicija. Ima, recimo, pogotovo je to karakteristično za naše seoske sredine, što mislim da je dobar put da se sačuva stanovništvo u tim sredinama, da im se podigne standard. Mi zaista u nekoliko sela imamo već i pokrenute pogone i pokrenute proizvodnje gde se zapošljava pre svega lokalno stanovništvo, i to im je prilika da podizanjem standarda stvore uslove za ostanak na selu. Možda će Tijana Đorđević, koja kod vas ovde na praksi, doprineti svemu tome. Čućemo i nju malo kasnije, naravno. Ja se nadam da će ona pomoći da Ruma ono što do sad nije iskoristila počne da koristi, a kad to budemo, kad te naše neke planove i naše projekte i našu strategiju razvoja budemo realizovali, onda 2020. godine nećemo imati nezaposlenih. Ono što smo tom strategijom zacrtali do sada ostvarujemo. Ako budemo to radili u budućnosti, onda zaista nas očekuje lepa perspektiva. Hvala vam puno.
Vraćamo se na priču o projektu Upoznaj državu Srbiju, emisija Večeras zajedno, večeras uživo iz Rume. Evo, ako je verovati ovoj pesmi, svetla budućnost se sprema, a sigurno će zato biti zaslužni i učesnici ovogodišnjeg projekta Upoznaj državu Srbiju, a to su studenti sa prestižnih svetskih univerziteta koji obavljaju praksu 18 opština i gradova širom Srbije. Koordinator projekta Danijela Dodik ispred NALED-a i evo ukratko još jednom da čujemo o samom projektu i o tome je bilo teško organizovati ovako nešto. Pa da kažemo da jeste, jer mislimo da u Srbiji dalje postoji nedostatak inicijative za ovakve projekte. Naime, nažalost, Srbija je druga zemlja u svetu poznata po tome što ima takozvani odliv mozgova i upravo ideja ovog projekta je da se mladi ljudi koji studiraju u inostranstvu podstaknu da se vrate u Srbiju. Konkretno u ovom projektu ovogodišnjim za razliku od prošle godine, mladići su poznati sa funkcionisanjem, da kažem, manjih sredina, da pomerimo da kažemo centar događanja iz glavnog grada kao što je bilo prošle godine i da su upoznali da Srbija nije Beograd, znači da ima toliko potencijala u svim ostalim opštinama i gradovima širom Srbije. NALED, zašto baš NALED ove godine u projektu? Zato što NALED okuplja privredu i lokalne samouprave u svom članstvu. I te lokalne samouprave će omogućiti studentima da se u toku dvonedeljne prakse upoznaju sa načinom rada, ali i njihovom organizacijom. Studenti će u toku prakse proći kroz sva ključna odeljenja lokalne uprave, kao što su kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, gde će se, da kažem, većinski deo prakse odvijeti, ali će posjetiti i kabinet gradonačelnika, odnosno predsjednika opštine, onda odeljenje za skupštinske poslove, upoznaće se sa privrednim i turističkim potencijalima opštine. Da li na neki način stvarate takvu bazu podataka naših studenta, zapravo naših mladih ljudi koji možda jednog dana, nebitno da li se vratili ili ne, mogu da doprinesu nekom boljitku Srbije? Naravno, ideja ovog projekta nije samo da se mladi vrate. Oni ukoliko i ostanu u inostranstvu, trebaju da budu upoznati sa trenutnim stanjem u Srbiji, šta treba pokazati svijetu, gde može da se investira u Srbiju. Tako da mladi ako se vrate, odnosno da kažem ostanu u zemljama iz kojih nam dolaze, svakako će biti dobri ambasadori naše zemlje. Zahvaljujući nam se ovom iskustvu koje se steće tokom dvonedeljne prakse. Kažu da je sopstveni primer, najbolji primer, a ja to mogu da kažem da je tako kad ste vi u pitanju. Vi ste student koji je studirao u Nemačkoj. Upravo tako, da. Ja sam završila fakultet političkih nauka u Minhenu i po završetku fakulteta došla sam u NALED, zahvaljujući Nemačkom centru za internacionalnu migraciju i razvoj, koji imaju dvije vrste programa. Jedna je za seniorski program, to je znači za njihove stručnjake koji dođu u Srbiju, posmatraju trenutno stanje i njima podnose izveštaje, ali i pomažu svojim kontaktima da se Srbija poveže sa stranim investitorima. Drugi program u okviru tog centra je za juniore, kao što sam ja, znači za ljude, na primjer u ovom slučaju Srbije, da se vrate u svoju zemlju i da svoja znanja i iskustva stečena u inostranstvu upotrebe za dobrobit svoje zemlje. Tako da sam ja pre 4 meseca došla definitivno u Srbiju, u NALED, i moja uloga u NALED-u je da podržavam kontakt sa našim mladima iz dijaspore, upravo koji imaju, da kažem, sličnu životnu priču kao ja. Vi ste definitivno rešili da ostanete ovdje? Da. Dobro, naravno, uvek je... I to je neka snažna poruka svim ovim mladim ljudima koji su trenutno ovde, a i onima koji nas slušaju. Naravno, ali uvijek je potrebno malo, da kažem, i pomoć sa strane, jer kao što rekoh, ovaj centar koji mi je posao da dođem u Srbiju, oni mi pomažu na početku, također finansijski, dok se ne snađemo u Srbiji. Tako da, recimo, i na ovom projektu ne može da se nijedan projekat organizuje dok se nema podrška, a u ovogodišnjem projektu su, znači, najveću podršku pružile prvenstveno opštine, odnosno gradovi koji su gostili naše studente, ali također Fondacija Telenor, Fondacija predstavnika Aleksandra II za obrazovanje i hotel Opranac u Topoli, koji će krajem prakse, poslednjeg vikenda prakse, ugostiti naše studente.
koji će u okviru tog seminara obavljati razne zadatke, organizovati... Znači imaće prilike da se upoznaju sa nekim, da kažem, kulturnim nasleđem Srbije, sa nekim istorijskim nasleđem. Tačno, to je upravo ideja tog projekta, znači da se studenti okupe u Topoli, gde će pored tih radionica imati priliku da se upoznaju sa turističkim prirodnim lepotama Topole, a pogotovo mislim da nema potrebe da se to naglašava, da svi već znamo koji značaj Topola ima za tradiciju naše zemlje. Naravno, evo, hvala vam puno na ovoj priči i o Naledu i o ovom cijelom projektu, a naravno red je da posle jedne muzičke numere čujemo i one koji su ovde došli da sve to vide i da doprinesu nešto našoj Srbiji. Od rodnog kraja. Emisija Večeras zajedno vas eto ne vodi na Beer Fest, ne putuje baš kao karavan, ali smo vas ipak doveli u Rumu i mislim sa vrlo važnim i lepim razlogom, a sada je pored mene Tijana Đorđević, jedan od učesnika, studentkinja fakulteta u Milanu i učesnik projekta Upoznaj državu Srbiju. Dobroveče. Dobroveče. I sada da nam kažete najpre za sam početak kako ste čuli za ovaj projekat i kako ste se prijavili? Pa ovako, inicijativa za projekat, u stvari jedan od partnera Naleda je organizacija srpskih studenta u inostranstvu, OSI, i preko njih smo mi studenti zapravo i dobili jedan informacioni e-mail sa svom potrebnom dokumentacijom i informacijama o projektu i posle toga smo se prijavili. Vi ste na studijama u Milanu? Jeste, ja sam student Politehnika di Milana, smer na master studijama iz urbanističkog planiranja i političkog dizajna. Da li ste sami izabrali Rumu? Sama sam izabrala Rumu. I koji su to bili porivi da baš izaberete Rumu? Pa ovako, iz više razloga. Prvo, prepoznala sam neke potencijale i interesantan mi je bio taj industrijski razvoj koji opština Ruma planira na lokaciji Rumska petlja na ukrštenju autoputa E70 i koridora M21. Zatim, prepoznala sam takođe i opšte poznati taj sremski poljoprivredni potencijal, da se tako izrazim, i zapravo interesuje me kakve strategije razvoja i politike razvoja zauzima lokalna samouprava u smeru razvijanja poljoprivrede, jer ja lično smatram da poljoprivreda u Srbiji zapravo može da bude jedan ogroman potencijal naše zemlje, jer kako sada živim u Italiji i gledam šta se tamo dešava, ja mislim da je naša hrana neprikosnovena. Pričat ćemo još o hrani, naravno, ali vi ste student još jednog fakulteta. Jeste, radim, da kažem, double degree na takođe jednoj prestižnoj školi, ali ta škola Politehnika se zove i to je škola koja je organizovana za najperspektivnije studente Politehnika di Milana i Politehnika di Torina, i tamo radim u timu sa 6 ljudi i stres je na projektu inovacija i u direktnom smo kontaktu sa investitorima, konkretno u slučaju našeg projekta, to je Telekom Italija, gde treba da radimo na elektronskom landscape-u i na dispoziciji Expo svetske izložbe 2015. godine koja će se održati u Milanu. Možda je rano da vas pitam, ali možda i imate već neki odgovor. Volela bih da čujem vaše utiske u Rumi. Moje utiske u Rumi? Pa jako se puno šetam, svašta obilazim. Prvo ovako u toku dana ispoštujemo ovaj program prakse gde se upoznajemo sa radom lokalne samouprave. Jeste da ste pronašli neki potencijal u kojem bi se možda mogli, što se tiče Italije, da povežete Italiju i Jeste, evo danas smo u toku prakse bili u poljoprivrednoj stanici i jako sam prijatno iznenađena savremenom strategijom ruralnog razvoja koju Ruma ima i gaji i inicijativama i interesovanjem za organsku proizvodnju. Moram da takođe naglasim da je priroda divna i netaknuta ovde. Takođe smeštena sam u blizini jezera Borkovac, koji mislim da je izvanredan turistički potencijal za opštinu Ruma. Takođe agroturizam potpuno može da se razvija na ovim osnovama koje sam do sada videla. Gospodin predsednik je pomenuo manifestacioni turizam, zatim lovni turizam. Ja mislim da potencijala ima više nego dovoljno. Sjajno. Ja ću iskoristiti priliku, vi ste, da kažem, jedan od učesnika ovog projekta, međutim, evo u Rumi smo uspeli i da pronađemo neko ko nije učesnik projekta, ali ipak studira u inostranstvu. Ovoga puta idemo preko okeana, a to je, odnosno mi do Amerike, konkretno do Ajove. Pored mene je Vladimir Vuković. Dobroveče. Dobroveče. Vi studirate, vi ste iz Rume, ali studirate u Americi i koliko sam čula, čak i jedan deo srednje škole. Da, završio sam tamo srednju školu, to jest četvrtu srednje,
Igrao sam košarku i dobio sam ponudu da nastavim tamo školovanje na koledžu, što sam i prihvatio i eto, već 2 godine studiram tamo. Znate mi, koje su to mogućnosti, ja kada sam vas vidjela, kada ste došli ovde, kao gost naše emisije, znala sam da studirate košarku. Ne, studiram. Izvinite da ste negde vezani za košarku. I ono što me zanima, kako izgleda i kako ste uopšte otišli u Ameriku? Pa otišao sam preko rođaka koji je već bio tamo u Americi, preko istog programa, on je stariji od mene 2 godine i on kad se on vratio, on mi je pričao o tom programu, meni se svidala ta ideja također i mojim roditeljima i onda smo ušli u tu priču. Kako da naši ljudi mnogo ne koriste taj program? Pa ne znam sada, upoznao sam dosta momaka koji su otišli preko istog programa, ali ima ovdje dosta talenata i košarkaških potencijala koji bi isto mogli da uđu u tu priču. Povezali ste naravno sport i učenje, da. Da, to je jedna od prednosti studiranja u Americi, što vam pruža mogućnost da nastavite da igrate aktivnu košarku na nekom visokom nivou i da studirate i dobijete jedno svetsko obrazovanje, posle koga možete manje više svugde u svetu da se zaposlite. Kako izgleda vaš život u Americi? U Iowa? Ja sam bio u Marylandu 2 godine, ali sad sam prešao u Iowa i tek ću dodam tamo kako je ali dosta je radno i u Americi manje više rad se isplati. Ja se budim na primjer u 7 i onda imam čak i posao, 2 sata radim u biblioteci, mislim jeste smešan posao, ali dobar je za džeparac i onda posle toga imam predanje, 3-4 sata i posle toga trening, isto tako 3 sata pa teretana i bukvalno posle svega toga bude 8-9 večer i ceo dan prođe u nekim aktivnostima i nikad nije dosadno, nema vremena ni za nostalgiju. Ni za što drugo. Vi ste neko ko je iz Rume otišao, da kažem, u beli svet. Tijena je neko ko je iz sveta došla u Rumu da vidi potencijale Rume. Hajde sad da pitam sve jedno ko će mi odgovoriti. Gde je bolje? Da li negde tamo studirati, da li se vratiti, kakvi su vam planovi? Ja sam patriota i ja sam za to da se odem, da su sva znanja pokupe moguća i da se to dođe i da se implementira u svoj zemlji. To je neki moj lični stav. Ja sam se na neki način obavezala i prema državi jer sam stipendista fonda Dositeja, tako da ja zaista planiram da se vratim u svoju zemlju, imam neku viziju kako bih voljela da moja zemlja izgleda prema nekim stvarima koje sam sada videla i nekim praksama koje se rade u inostranstvu i što se mene tiče, moj odgovor je kratak, vraćam se u svoju maticu, da to tako nazovem. A vaša, Vladimira? Pa ne znam, vidjet ćemo. Ja sam dobio jednu šansu da uradim nešto veliko u životu i ja se nadam, voleo bi da se vratim, sve to stoji, ali stvarno ne znam se šta sutra donosi, ali vidjet ćemo za 2 godine kad završim fakultet. Naravno. Zašto sam rekla Tijeni da ćemo se vratiti na hranu? Čula sam malo neformalan razgovor pre emisije, kako ste pričali, kako tamo ipak spremate hranu za svoje drugove. Vikendom, kad ima malo više vremena, i pogotovo pre sezone i posle sezone, kad nemam utakmice, onda nađe se vreme da se nešto skuva i... Šta je to što pripremate? Pa, moju omiljenu hranu musaku. To sam tako pripremao par puta za mene i drugare. I kako im se dopada? Pa super. Istina da su Srbi veći gurmani od svih. Pa ne znam, moj cimer je bio bejsbol igrač iz Venezuele i on je baš dosta volao ljuti, koliko god da zaljutim on je tražio da bude još jači, tako da, ali rekao bi da jesmo jedni od većih gurmana u svetu. Moji prijatelji su probali od sarme preko ajvara, mama redovno šalje pakete, pravimo srpske žurke tamo gde organizujemo i degustaciju i rakiju isto, oduševljeni su, ali mogu vam reći da je razblažuju sa džusom, ne mogu oni to ipak da podnesu. Pa dobro, hvala vam evo što ste učestvovali u ovoj emisiji i našim slušalcima na neki način pokazali i prikazali kako izgleda i studirati u inostranstvu, ipak se vratiti ovde i planirati da se vratiti. Ja vam želim da ipak negde ostanete ovde. Tijena se izjasnila, sada vidjet ćemo za Vladimira, ali svakako pratit ćemo vašu karijeru ukoliko budete ostali u Americi.
I evo nastavljamo razgovor odavde iz Rume, ali ćemo ipak telefonskim putem da se malo preselimo i do drugih gradova. Ne bi bilo fair da čujemo samo studente koji su ovde u Rumi. Otići ćemo i do Kragujevca, gde pozdravljamo Mašu Njegovan. Dobroveče. Da li imamo Mašu na vezi? Jeste, tu sam, dobroveče. Dobroveče. Vi se trenutno nalazite u Kragujevcu u okviru ovog projekta o kome pričamo? Jeste, u Kragujevcu sam, da, danas sam odradila drugi deo prakse, drugi dan zapravo prakse i sutra me očekuje treći. I recite nam, kakvi su utisci ovako za početak? Pa, do sada mogu da kažem da sam jako zadovoljna svime, pošto je ovo moj prvi put u Kragujevcu, jako sam zadovoljna dočekom, svi su me jako toplo dočekali i mogu da kažem da su Kragujevčani jako otvoreni za pridošle građane, tako da osjećam se jako dobrodošla. Sjajno, jer vi ste student ekonomije? Jeste, ja studiram ekonomiju, student sam druge godine master studija iz ekonomije u Milanu i... Kako ste se prijavili? Jeste imali želju da dođete baš u Kragujevac ili... Da, pa prijavila sam se na praksu preko Udruženja srpskih studenata u inostranstvu. Imali smo, u aplikaciji smo imali priliku da izrazimo 3 izbora lokalne samouprave i Kragujevac je bio na mom prvom mestu. A zašto? Pa, Kragujevac zato što je srce Šumadije i uopšte srce Srbije, zato što verujem da posjeduje veliki potencijal da postane vodeći industrijski centar u Srbiji i samim tim što ja studiram ekonomiju na polju inovacije i tehnologije, otvaranje fabrike Fijata je jedna od interesantnih događaja koji me zapravo privukao u Kragujevac zapravo. Znači mislite da će ovo biti zaista obostrano korist? Da, verujem da bih i ja mogla dosta da naučim u toku ove prakse u Kragujevcu, ali također verujem bih i ja na neki način možda skromno, ali mogla da doprinesem znanju koje se stekla u Italiji i da doprinesemo poboljšanju i promociji i Kragujevca i Srbije u inostranstvu. Hvala vam puno, mi na telefonskoj liniji imamo još jednu Mašu, potpuno slučajno, Mašu Bukvić koja se nalazi u Negotinu. Dobroveče vama. Dobroveče. Evo recite nam, vi dolazite iz Francuske. Jest. Konkretno, šta studirate, gde studirate i kako ste se rešili da dođete u Negotin? Ja sam student 3. godine fakulteta za prava i političke nauke u Aix-en-Provensu, to je jedno malo mesto pored Marseja, dole na jugu Francuske, a za Negotin ja sam aplicirala kad sam aplicirala za ovu praksu za gradove Požarevac, Kragujevac i Čačak, pošto njih sam htela zato što sam mislila ipak je grad pa ima više nekih nadležnosti, ali su me onda prebacili u Negotin, jer Negotin poznat kraj po vinu i samim tim je podobno da saradim sa Francuskom. Sjajno, da li ste već uspeli da nađete mogućnosti neke saradnje ili ćete to u narednim danima istrenirati? Ja sam, zato